Još smo kanal Dunav Tisa, Dunav Klek, mesto Klek. Ono tamo je triangal. Tamo ide Begej, koji ide prema Tisi. Mi treba da idemo desno, uzvodno prema Novom Bečeju. A Zrenjanin je došao na istovar Šodera ovde. A Pišta je pao u krevet. Sjebo je Mišić. I ko zna kada ćemo krenemo.